Velik pozdrav ljudi, dobro došli u mene na danas. Inače, ja sam se samo zibao malo. Inače, nije kao moj kontet. Kontet. Moj kontet. I ovo, kontet. Ne znam. Dosta. Ja vam samo da snimim video. Znam da snimim video i nešto više. I da ga izbacim. Ali da ga editu i to ne, ali pazite, ja znam da edite preko kompjutera, ja sam, znači, ne znam te, inače zapratite me na Instagramu, zovem se Stefa 1238, inače, danas imamo neopičan. Ja ću da krenem i mogu reći. Ja ću da krenem da streamam GTA San. Ko zna šta je, neka napiše. Ali, stanite, moram, sekundu. Wow, pogledajte moju rađu. Inače, ljudi, samo da vam kažem, ne znam što to rekao u testu. Rakovice, nisam, ne znam da li sam to rekao, ali ona ima brzo kvačo. Nije brzo kvačo, nego dvostepeno kvačo. Ne znam da li sam to rekao, stvarno. Da, evo je. Moj... Znači, imam sliku nje, kad ukucate, ja sam verovatno, ja ću da skočim prvi. Znači, ima slika ovako. Ima slika tako, a ne tako, o, samo što je ona stojala tamo. I slika tamo. Sliko sam je od tamo. Svakako imat ćete nju na početnoj slici. Ti znaćete da sam to ja. Inače, mnogo vam hvala na 25 subscribe. Ja nikad, ja to mislio da jedno do 2030 sigurno će dođemo u nivo. Neće dođemo i do 15 subscribera. Ali ja, pazite, u 2020. Inače, ne idemo u školu, ne idemo sve do ovog, sve do početka nove školske godine. Neće da idemo ni u junu, ni u martu, ni... Mislim... Nemam pojma. To je bilo to što se tiče ovog videa, veliki pozdrav i čao!